Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan videoklip na Milika YouTube kanalu. Evo nas, baš dugo nismo bili u ovoj postavci. Mislim da tokom cijelog semestra smo jurili tamo vamo. Iako je to bilo lepo i iako obožavam vlogove, iskreno poprilično prija ova promjena da samo sednem i da se ispričam sa vama na određenu temu. Pitala sam vas na Instagramu šta je to o čemu biste voljeli da slušate na kanalu i pored ljubavnih savjeta, što je meni bilo neočekivano da će bilo ko tražiti, to ćemo ostaviti za februar i za dan zaljubljenih. Tražili ste dosta priče lifestyle, ciljevi, motivacija, disciplina i sve ostalo, uglavnom ono što i čini sve moje vlogove. S obzirom da je sada decembar, a radila sam vlogmas prošle godine, 31 video za 31 dan, tu se nalazi jedan video koji govori o mojim ciljevima za 2022. I nekako sam ga samo prešaltala, nisam htjela baš detaljno da gledam, ali shvatila sam da se dosta tih ciljeva zapravo nije ostvarilo i onda sam počela da razmišljam zašto je to tako, jer kao što i sami znate, preko svih vlogova ova godina je bila totalno turbulentna. Iz mene je jednostavno isplivalo, ne znam ti nijakoliko stavki, ono što bih bukvalno dala sebi kao savjet prethodne godine kada sam radila taj video, kada sam osjećala toliki polet. Prosto ta neka struktura koja mi je bila potrebna, zato što mislim da često zanemarujemo ove stvari kada postavljamo ciljeve za sljedeću godinu. Uhvati nas novogodišnja euforija, nekako je sve na početku, shvataš da imaš dosta vremena, ali ukoliko ne priđeš svojim ciljevima realistično i ukoliko zaista ne budeš pragmatičan u ostvarivanju istih, često negde na proleće, sredinom leta već počinje da se gradi ona neka užurbanost, kao u fazonu imam još 6 mjeseci da bi ostvario ove i ove ciljeve. Tako da danas ćemo pričati o tom tajmingu, pričat ćemo o koracima, pričat ćemo o svemu. Hvala vam mnogo što gledate YouTube videe, zaista neizmjerno mi znači, divno smo se družili još jednu cijelu godinu i nadam se još mnogo narednih, tako da ja jedno čekam bukvalno sve što 2023. donosi, a sada hajde da pređemo na te ciljeve i sve ono što treba da izvučete da je kvalitetno iz ovog videoklipa. Zapravo ovo što ću reći zvuči pesimistično, a to je da ostvarivi ciljevi su oni koji su realno sagledani. To ne znači da ne treba da maštate, to ne znači da ne treba da se nadate, to ne znači da ne treba da sanjate na veliko. Daleko od toga. Treba da imate velike ciljeve koji možda drugim ljudima izgledaju neostvarivo, jer na kraju krajeva to su vaši ciljevi i šta je prepreka ukoliko zaista verujete da nešto možete da ostvarite. Ali kada kažem sagledani realno, to znači sagledani u tom nekom datom vremenskom roku, ali također i sa druge strane u smislu koraka koji su potrebni da biste stigli do datog momenta. Mislim da često sebi ljudi zadaju ciljeve za narednu godinu kao u fazonu, ne znam, postaću to i to do kraja godine, dok ne sagledaju realno, na primjer, svoje financije, svoje znanje ili svoju trenutnu situaciju i tajming u životu, gdje bi zapravo taj plan ne bio neostvariv, nego jednostavno ostvariv kroz 2, 3 ili 5 godina. Mislim da je ovo jedna od najbitnijih komponenti kada je u pitanju postavljanje ciljeva za sljedeću godinu, gdje se nalazite u datom trenutku, ukoliko ostvarenje tih ciljeva ima veze sa financijama, gdje ćete zaraditi te financije, kako ćete doći do tih financija, ako ostvarenje tog cilja zavisi od vašeg znanja, na kom nivou je vaše trenutno znanje, koliko vremena treba da provedete kako biste to znanje prikupili. Dakle, to su sve neka pitanja koja morate postavljati sebi, koje zapravo pomažu u tome da postavite što realnije ciljeve. Mislim da između pesimizma i optimizma najbolje je biti u sredini, jer to je onako nekako mjesto gdje se snovi zapravo ostvaruju. Na primjer, meni je jedan od ciljeva za 2022. godinu bio da ove decembarske videe snimam u nekom starom gdje ću živjeti sama, da se odvojim od kuće i tako dalje, i to je bio sasvim ostvariv cilj, ali nisam razmišljala o koracima koji dolaze pre toga. A to je da u trenutnoj ekonomiji, da bih imala dovoljno novca, na primjer, za stanarinu ili za tu neku vrstu života, morala bih da završim fakultet, jer dosta nekih pozicija na koje sam aplicirala su zapravo tražile diplomu, a i ne samo to, uz diplomu je plata bila veća. Koliko god ta neka realnost možda ne bila fair u odnosu na moje iskustvo koje sam sticala pored fakulteta, pozicije koje sam pikirala su jednostavno zahtevale te stvari i dugo sam tražila posao, nisam mogla da nađem nešto odgovarajuće što bi mi pružilo takav život, i sve to zbog toga što nekako ipak nisam realno sagledala taj cilj. Da bi on bio dosta lakše ostvariv, ukoliko sam završila faks, ne bih jednostavno i sa psihičke strane imala taj neki pritisak. Drugo,
to pozicije koje me zanimaju, bi to prihvatile širom otvorenih ruku. Tako da to je neka alternativna realnost ostvarenja ovog cilja koja je bila sasvim moguća ukoliko sam malo realnije sagledala sve. Međutim, odlučila sam ipak da uzmem slobodnu godinu, u međuvremenu sam pokušavala da nađem posao i imala sam prilike za neke pozicije, ali koje opet novčano nisu bile dovoljne za taj neki moj cilj, a to je bilo odvajanje od kuće. Tako da o tome govorim kada govorim o realnom sagledavanju. Nisam završila svoje obrazovanje, ono je bilo potrebno nekako za više novca. Kako bih se odvojila, bilo mi je potrebno više novca. Da sam htjela kroz freelance da nabavim više novca, morala bih da uložim verovatno mnogo više vremena, a samim tim moj cilj ne bi bio ostvariv u 2022. godini. Znam da ponekada gledajući nove stvari može da bude bolno, ali ipak morate da imate na umu da je ovo zapravo najbitnija stvar koju treba da uradite kada je u pitanju postavljanje ciljeva i da je ovo temelj koji će vam omogućiti da ostvarite sve što zamislite. Samim tim, moja sledeća stavka ovde kaže preskakanje koraka je prvi korak ka neostvarenom cilju. Ovo se poprilično dobro nadovezuje na moju priču. Ja sam nekako imala tu ideju da dosta koraka može da se preskoči, međutim shvatila sam da bukvalno sve u životu, to je svaki cilj koji sam odradila, ka kome sam išla pragmatično, korak po korak, bez preskakanja određenih delova, ni jedan od tih delova me zapravo nije sustigao na kraju. To ti je večito kao ono spremanje ispita kada preskočiš neki deo i on te sustigne na ispitu. Život ponekada ume tako da funkcioniše i karmičke sile jednostavno umeju to da ti urade u životu. Tako da nekako iz mog ličnog iskustva bolje je raditi na duže staze i dati sebi više vremena nego zapravo preskakati korake i pokušavati da se uradi nešto na brzaka, jer ono što je dobijeno principom na brzaka zapravo posle nije toliko stabilno kao ono što je građeno duži vremenski period, ili ne mora nužno duži vremenski period, ali jednostavno kvalitetnije, sabijenije i intenzivnije u radu u svakom tom koraku do cilja. Sljedeća stvar kaže manje je više i fokus je ključ. Znate, to je ono vaše malo je nekome mnogo, to je ona poznata krilatica zašto bi svi trebalo da doniraju odeću, pare i sve ostalo, ali zapravo ovo ima dosta logike i primenljivo je na datu situaciju. Zašto kaže manje je više? Zapravo ukoliko sebe rasplinete na milion nekih ciljeva u toku jedne godine, manja je verovatnoća da ćete ostvariti dosta njih jer ćete biti rasplinuti na dosta strane. Sada, ja lično znam da neke osobe super funkcionišu kao multitaskeri na više frontova i to ima dosta veze sa karakterom. Neki ljudi jednostavno bolje funkcionišu kada su fokusirani na više projekata u isto vreme, jer ih to nekako motiviše, jer čini okolinu i ono što rade zapravo dinamičnim. Dok sa druge strane postoje ljudi koji više vole one mirne luke, a to je da imaju jednu stabilnu stvar u koju sebe ulažu maksimalno. Ipak, gledajući globalno, ono što postiže najbolje rezultate, šta god radili u životu, jeste kada se zapravo udubite u nešto. Jer kada se udubite u nešto, vi onda se bavite i aspektima te nauke, interesovanja, posla, bilo čega, koji vam možda čak i nisu baš toliko bliski srcu, jer teško ćeš u bilo čemu naći da ti se svaki aspekt apsolutno sviđa. Tako da, ovo je veoma bitna komponenta o kojoj treba razmišljati. Ako se u toku jedne godine rasplineš na 3 karijerna puta, mala je verovatnoća da ćeš na kraju stabilno utabati put i u jednom od njih. Fokus zaista jeste ključ. Ovo sam naučila bukvalno kada sam se vratila na faks, dakle nakon slobodne godine došla sam na faks i shvatila sam da jedina stvar koja mene može da natera da završim ovo jeste fokus. Moram da se fokusiram na svaki predmet, moram da se fokusiram na to da ovo završim kako znam i umem i fokus zahteva dosta discipline, dosta emotivne stabilnosti i poprilično je monoton. Sa druge strane, nije mi problem da se fokusiram na ovaj YouTube kanal i da trošim sate i sate na editovanje ovih videa zato što sam iskreno zaljubljena u sam hobi kao hobi. Ali jednostavno i fokus na samo ovo ume da bude monoton. Ja sam osoba koja voli dinamičnu sredinu, tako da nekako postižem to tako što menjam različite vrste videa koje radim ili se fokusiram dosta na vlogove jer su mi oni nekako dinamični i svaki put se dešava nešto drugačije. U svemu kada su u pitanju ciljevi, možda ukoliko imate 10 ciljeva, bilo bi dobro među njima svesti onih 5 ili ona 3 ili ona 2 ili 1 koje ćete sigurno ostvariti u toku ove godine. To u vašoj psihologiji menja bukvalno sve. Kada se fokusirate samo na jednu ili na 2 stvari i sva vaša energija zapravo odlazi u to, mala je verovatnoća da se taj cilj neće ostvariti. Ovo govorim prosto iz životnog iskustva, ali takođe i iz onoga što sam mogla da prikupim iz tuđih priča i kako su zapravo
zapravo ljudi oko mene ostvarivali svoje ciljeve. Uglavnom, oni koji su zadovoljniji, koji su ostvarivali svoje ciljeve su osobe koje su bile najdisciplinovanije i koje su jednostavno suzile svoja delovanja na par ključnih stvari. Također, sa druge strane, mislim da je povezanost ciljeva, neka smislena povezanost tih ciljeva veoma bitna. A ovo se vraća na priču o tome kada se rasplinete. Znaš, sa jedne strane hoću da budem ovo, s druge strane hoću da budem ovo i to je jako teško. Ja sam se našla u ovoj situaciji kada sam tokom slobodne godine skapirala da želim da se bavim digitalnim marketingom. I desilo se to da kada sam krenula na fakultet, objasnila sam sebi, jer studiram nešto totalno treće, studiram engleski jezik, bavim se tu književnošću, istorijom jezika i svim nekim ostalim stvarima, kako predavati engleski, a sa druge strane želim da radim u digitalnom marketingu. Totalno dve različite sfere i iako nije nemoguće zapravo da odradim ono što imam za faks i onda da se posvetim digitalnom marketingu koliko god mogu, za mene je bilo iznenađujuće da zapravo fokus na ove dve totalno različite oblasti meni čini da fakultet pod jedan ne završavam kako treba i da pod dva digitalni marketing ne učim i ne udubljujem se u njega onoliko koliko bih mogla. Te jedne strane odlučila sam se nekako da stavim fokus samo na jedno i da ovaj put imam tu neku vrstu linearnog razmišljanja. Vi znate da sam ja protivnik linearnog razmišljanja, ali to je ukoliko koristimo linearno razmišljanje u negativnoj konotaciji. Sve svoje snage usmerim na fakultet i da onda mogu lagano kada završim da tražim neke prakse ili kada jednostavno dam neki veći broj ispita da mogu malo da se opustim, mogu onda svoje snage da prebacim u totalno drugu oblast. Moji ciljevi nekako za 2023. moraju da budu smisleno povezani. To znači da, s obzirom da je fakultet zahtevan koliko jeste, u međuvremenu sebi neću postavljati ciljeve koji nisu možda direktno ili indirektno vezani za njega, da se ne bih rasplinjavala. I to je sasvim ok. Koliko god sa neke strane emotivno, meni je bilo teško to da prihvatim, mislim da ponekada tako jednostavno mora u životu. Što ste stariji, to više nekako i kapirate. I veliko shvatanje koje je meni zaokupilo zapravo cijelu ovu godinu, to je da ostvarenje ciljeva dolazi iz discipline, ne dolazi iz motivacije. Motivacija je početna. Motivacija je novogodišnji duh, božićni duh i sve to ostalo što ide i ta početnička euforija, kao kada uplatiš teretanu i kreneš u januaru i u februaru ti već nije dobro. Zapravo da bi nastavio da ideš u teretanu i u februaru i u martu i tokom cijele godine kako bi, na primjer, popravio svoje zdravlje ili kako biste imali bolji izgled ili zbog čega god da idete, nije ni važno. Poenta priče jeste da ono što će vas dovesti do cilja je isključivo disciplina. Dakle, to su oni dani kada se budiš i kada radiš sve te stvari, čak i onda kada ti se ne rade. Ne mogu da naglasim koliko je zapravo bitno u životu naučiti raditi stvari koje ti se ne sviđaju. Ja sam nekako veoma rano bila suočena sa time, zato što sam bila na prirodno-matematičkom smeru u srednjoj školi, a kao osoba sam apsolutno, znači, drugi kraj te linije. Ali sam izgurala 4 godine odlična i radila sam to na sve načine i svim svojim snagama najbolje što sam umela. Nije mi bilo zapravo mnogo dana, zapravo ja nisam ni bila motivisana, niti je to mene nešto sada hranilo, niti me davalo bilo kakvu motivaciju za bilo šta, ali sam bila svesna da to moram da završim i da su stvari jednostavno takve kakve jesu. Iz toga dolazi velika zrelost, jer shvatit ćete ponekad da vam život često daje neke karte koje nisu toliko povoljne ili koje vam se ne sviđaju. U životu zapravo verovatno 90% stvari vam neće biti opuštencija, uživanje i kao, super, sad sam mirna, ovo mi se sviđa, zato što je život talasast i to se konstantno menja. Ono što je nekako mnogo dobra stvar koja proizilazi iz ovog treninga i discipline jeste to što naučite da uživate u procesu. Koliko god da mi je tada bilo teško, koliko god da mi je bilo teško to što sam shvatila da želim da se bavim nečim što uopšte nema veze sa mojim studiranjem i evo sada završavam to studiranje. Ono što me gura napred jeste zapravo prvo ta disciplina koju sam stekla da radim i završavam stvari koje mi se ne sviđaju i dok sa druge strane me je ta disciplina naterala da kada već to vrijeme prolazi, kada već ulažem svoju energiju u nešto, da naučim pomalo i da uživam u tome, jer sve je to proces. Ne moram nužno ja iz ovog fakulteta koji završavam da dobijem u ostatku svog obrazovanja neko boga pite kakvo obrazovanje ili da budem uključena u sakupljanje samog znanja, ali ima mnogo više nekih korisnih životnih veština koje vi zapravo dobijate iz te situacije. I to je ono što je neprocenjivo i što zapravo ne može da se dobije u zoni komfora
i to je tako. Tako da trenutno moj odlazak na fakultet i čitava priča discipline meni zapravo daje životne veštine koje će mi biti korisne za ceo život. Iako sa druge strane to mogu posmatrati kao jebi ga, želim da se bavim nečim totalno drugim, šta ja radim ovde, samo trošim vreme. Jer sam skoro dobila pitanje u fazonu kao šta te gura napred, pa eto, upravo me to gura napred zato što se trudim da vidim vrednost u svakom trenutku svog života, čak i onda kada možda taj put ne izgleda kao da je moj. Shvataš da sve zapravo ima smisla i da čak i kada ti se nešto ne sviđa, to ti daje nešto duplo vrednije nego da si u nekoj situaciji da radiš ono što apsolutno voliš. Ili ti da si u nekoj fantaziji. E sada, hajde da pričamo o manifestovanju. Dakle, ja sam prošle godine u decembru zapravo bila jedna onako velika manifestation girl, a to ti je ono kada faktički pišeš afirmacije u neku svesku i evo sad ovako iskreno neko moje iskustvo u vezi sa time, zato što nisam toliko detaljno pričala na ovom kanalu o tome. Znači, o ovome sam baš razmišljala pre neki dan, zato što smo pričali o religiji na fakultetu i onda se nadovezala priča o verovanju u tu kao neku energiju i sve ostalo. Pošto sam dobila pitanje kao da li sam religiozna ili kao do koje mere sam religiozna, ja sam nekako to sebi objasnila da se ja trudim da u životu budem intuitivna, da se trudim da budem energetski otvorena i da zapravo verujem da viša sila postoji u smislu nameštanja karti u životu, tajminga i da prosto postoje neke stvari koje su van moje kontrole, koje često u životu umeju da mi se dese i da sve što je moja uloga jeste da zapravo budem dovoljno otvorena, a i ne samo otvorena, nego da zapravo verujem u mogućnost postojanja toga, jer verovanje je zapravo prepoznavanje. Koliko veruješ, onda ćeš tu neku stvar zapravo tražiti u različitim životnim situacijama i uspećeš da je prepoznaš, iako je ona, jel, po teoriji konstantno tu. Tako da za mene manifestovanje zapravo jeste kultivisanje pozitivne energije, koja naravno može otići u krajnost onoga da lažeš sebe, jer kao što i u svemu, pa i u planiranju ciljeva i u pragmatičnosti možeš da odeš u krajnost. Ali mislim da nekako kultivisanje te pozitivne energije stvara tu opuštenost u ljudskom biću, gde zapravo nisi toliko pod tenzijom i onda možeš da prepoznaš neke tajminge u svom životu. Ciljevi, pragmatičnost i sve to je jedna stvar i to je ono što mi kao ljudska bića možemo da uradimo, ali često u životu provalit ćete da su neke stvari tajminga, prepoznavanja u tom tajmingu i da to često umeju da budu najbolji neki momenti u našem životu koji su neobjašnjivi sa pragmatične strane. To je ono u stvari kada univerzum pogura i ja sam veliki pobornik toga da to postoji. Ono kako pokušavam nekako da prepoznam kada se ti momenti naziru u mom životu jeste tako što se trudim da pokrijem ovu drugu, pragmatičnu stranu, a da u isto vreme zaista ostajem nekako povezana sa svojim duhovnim bićem, sa svojim energetskim nivoima, da budem energetski intuitivna i to se izgrađuje time tako što ste emotivno otvoreni. Velika uloga u svemu tome je ovaj YouTube kanal, zato što ja ovde sam tokom godina jednostavno bila otvorena knjiga, tako da imam neke svoje lude momente, imam neke svoje depresivne momente, imam momente kada mi je bilo jako loše, imam momente kada sam podelila sa vama neke ozbiljne stvari, imam momenta kada se super šalimo, ima momenta kada sam zapravo u ovo bežala i stvarala neku drugu personu kako bih se osjećala bolje u odnosu na sopstveni život. Ali opet nekako je sve to neka vrsta katarze. Meni to je zapravo katarza je ono što je meni YouTube doneo u životu. Eto, čiribu, čiriba. Ja nekako kada iz trećeg lica gledam ovu priču o energetskim nivoima i svime time, meni to ume da bude onako malo kao neka vrsta prazne priče, ali opet znam, osjećam u želucu, znači koliko puta su mi se tako te neke stvari otvorile, koliko puta sam prepoznala tako te neke stvari, tako da ja lično verujem da to nešto više postoji, biram da verujem u to i na tome baziram, na primjer, svoje reakcije na neostvarene ciljeve. E sada, znam da je nekako ovaj video možda malo i filozofski nastrojen, ali to je jednostavno zato što svako od nas ima drugačije ciljeve. Ne mogu da vam pričam o određenoj metodologiji ukoliko ne znam koja vrsta cilja je u pitanju. Mislim, znaš, ponekad možda ti je cilj da upoznaš nekoga ili da napokon imaš neku smislenu vezu, zdravu vezu,
metodika za ostvarivanje takvog cilja je mnogo drugačija nego za završavanje fakulteta. Ok? Jedna je stvar tajminga i emotivne zrelosti, druga je stvar toga da sedneš i da ozbiljno zagreješ stolicu. Ok? Tako da potpuno dve različite stvari. Ali postoje neka pitanja koje biste mogli da postavite sebi kada je u pitanju postavljanje ciljeva, što mislim da je zapravo korisno. Prvo jeste, i ono što mislim da je zaista bitno, jeste da se zapitaš da li su tvoji ciljevi zaista tvoji. Šta to znači? Ne da ja imam nešto protiv zajedničkih ciljeva. Zajednički ciljevi su šta više ako imaš s kim zaista lepi, ali to su zajednički ciljevi. Koji su tvoji ciljevi? Dakle, veoma je bitno kada postavljaš ciljeve za narednu godinu da oni ne budu toliko bazirani na spoljnim faktorima, jer spoljni faktori su nestalni faktori. Nešto što je sada tu, sutradan možda neće biti tu. Situacija kakva je trenutno možda se preokrene već sledeće nedelje i sledećeg meseca. Dakle, jako je bitno da ti neki ciljevi na koje želiš da se fokusiraš zavise od tebe i od ove više sile, ali od tebe primarno. Jako je teško naći takve ciljeve i ovdje vas opet pozivam na to da se nađemo negde u sredini. Uvek zavisi od nekih faktora, ali opet kažem, gledaj da zavisi od faktora na koje možeš da utičeš. Ne možeš toliko uticati na drugu osobu ako on odluči da izađe iz zajedničkog plana i kao ovo me više ne zanima, mislim ne možeš nikoga primorati ni na šta, ali opet sa druge strane možeš da utičeš na neke svoje šanse za zaposlenje tako što ćeš popeglati milion nekih stvari koje su potrebne za uspešno zaposlenje. A ukoliko se ne nađeš u toj firmi, naći ćeš se u nekoj drugoj, ali si uticao na sve moguće faktore do kojih je na tebi da utičeš. Također još jedno veliko pitanje je da li je potrebno zaista ograničiti ove ciljeve na 2023. godinu ili je to jednostavno glupost. Evo, prema mom mišljenju, ono što natera ljude da kliknu na video jeste 2023. godina i kako ostvariti te ciljeve u 2023. I zato što sada svi planiraju svoje ciljeve, imamo ovaj polet i sve to super, ali to je sa jedne strane velika glupost. Zato što najbolje vrijeme da se počne taj put jeste zapravo bilo juče, a drugo najbolje vreme je trenutno. To je neki quote koji sam čula, iskreno ne znam od koga je, ali ne uzimam zasluge. Jedna posljednja stvar koja je zapravo igrala veliku ulogu za mene u ovoj godini jeste šta drugi ljudi misle i šta drugi ljudi govore. Uopšte je glupo pričati o tome koliki procenat onoga što ljudi govore je bitno ili nije bitno. Bitno je koji ljudi to govore i koji ljudi to misle. Ukoliko oko sebe imaš ljude koji zaista žele da tebi bude dobro, koji te zaista slušaju, onda je bitno šta oni imaju da kažu do one mere koja tebi zapravo pomaže da ostvariš ili koriguješ dati cilj. Na kraju dana mislim da ljudi bi trebalo uvek da urade onako kako zaista veruju u sebi da jeste, zato što čak i kada je greška, lakše sebi oprostiš. Mislim da je najteže sebi oprostiti da si negde u podsvesti znao da treba da ideš jednim putem, ali si dozvolio da te okolina i mišljenja ljudi oko tebe zapravo u tome ometaju. Tako da to je jedan možda od najtežih osjećaja koji sam imala tokom ove godine, jer mislim da mi je previše bilo stalo šta će drugi ljudi da kažu, da sam se nekako u svemu tome pogubila, totalno zaboravila da taj osjećaj u svom želucu šta ja zaista smatram da je ispravno. Mnogo sam se preispitivala i nekako u svemu tome sam uverila sebe da sam nesposobna za neke stvari ili da neke stvari nisu ostvarive za mene, a to je najgore što sebi možete da učinite kao ljudskom biću, da zapravo sami sebi postavljate kavez u kome ćete biti i tu granicu dokle ćete dosezati. Opet ono što je najbitnije u svemu tome jeste da ukoliko se to dogodilo da budete svesni toga da se to dogodilo, i jer je to jedini način da ponovo to ne dozvolite sebi. Mislim da je najgore tu živjeti u zabludi, u neznanju ili jednostavno toj učmalosti koja se stvorila na samom početku, i to mi je nešto najtužnije kada vidim u ljudima. Nije to samo nedostatak motivacije, to je dosta dublje od toga, to je ono unutrašnje uverenje, to je vaša tačka polazna na kojoj balansira čitav vaš život, vaša psiha, vaša duša, i nekako ukoliko ne znate koje ciljeve da postavite sebi za 2023. godinu, ja bih vam savjetovala da vam učvršćivanje ove tačke i balansiranje na njoj bude prvi i osnovni cilj. Sve potiče iz glave, sve potiče iz toga kako posmatramo sebe, kako vidimo sebe, šta
verujemo o sebi i o drugima. Dakle, sve je apsolutno u našoj glavi. I dostižnost, i nedostižnost, i glupost, i istina, i laž, i apsolutno sve do kraja. Tako da, ja sam nekako shvatila da je najbitnije u životu razgraničiti šta je to na šta možeš da utičeš, na šta ne možeš da utičeš. I da je to nekako polazna tačka i ka postavljanju ciljeva, ka rešavanju problema i ka uživanju u životu i ka psihičkoj rasterećenosti i nekom miru ukoliko je to ono što tražite. Tako da to nekako sopstveno uverenje da od vas potiče ta neka vrsta akcije i da nekako probate da obrnete taj narativ u kome ćete doživljavati sebe kao osobu koja ima snagu u rukama da promeni neke stvari kojima nije zadovoljna u životu. Nekim ljudima će 2023. isključivo biti popravka godina, nekima će biti nadograđivanje, to zavisi od različitih faktora, ali ono što mogu da vam kažem i kako nekako da na kraju jedne godine budete mirni sami sa sobom i da mirno spavate, a to je da znate da ste uradili sve što je u vašoj moći da poboljšate svoj život. Onda nekako i ciljevi koji se ne ostvare i tajming koji nekako izmakne i sve ostalo, na toj skali će vam imati zapravo smisla. Shvatiš nekada da ciljevi koji si želeo da zapravo nisu tvoji ciljevi ili da ih uopšte nisi ni želeo. Shvatiš možda da ti je život doneo neke totalno druge ciljeve u kojima si se pronašao najbolje što si ikada mogao. Tako da, kako da zapravo ostvariš svoje ciljeve u 2023. Veruj u sebe čak i kada ne veruješ u sebe. Ustani i kada ti se ne ustaje iz kreveta. Nauči da radiš ono što ti se ne sviđa i tokom kišnih i tokom sunčanih dana ispred sebe imaj jasno definisane ciljeve i korake ka njima, a u međuvremenu pokušaj da malo plivaš na ovim talasima koji konstantno prave bure u ovom životu, jer u suprotnom potopit će život i tebe i tvoje ciljeve. Tako da, magija je u sredini. Sredina je ovde, otvorite svoje srce, otvorite svoje emocije, otvorite oči pre svega. Želim vam da u ovoj godini prepoznate svaki tajming. Želim vam da budete prisutni, jer mislim da je to ono mesto gde leži sreća. Želim vam da date sve od sebe, zato što je to ono mesto gde leži mir. I želim vam naravno da vam se svi ciljevi ostvare. Ako vi ne verujete u sebe, ja verujem u vas i nadam se da ćete iz ovog videa uzeti ono što je korisno za vas. Poenta je bila da vas podstakne na razmišljanje, zato što apsolutno sva pragmatičnost, svi ciljevi i sve ono što treba da uradite u 2023. godini već čuči u vama. Samo je potrebna ta iskra kako bi se to pokrenulo, a nadam se da sam vam u ovom videu dala barem njih nekoliko. Ukoliko je čak i samo jedna, moj posao ima smisla. Hvala vam mnogo što ste gledali ovaj video. Ostanite mi vredni, radni, nasmejani, najpre zdravi, to je najvažnije i ljubim vas do sledećeg puta. Ćao!